neko je dobio kredit od 5 miliona dinara. Mogao je da bude indeksiran ili u švajcarskom franku ili u evrima. Dobro, ali nije. Isplaćena je protivrednost u dinarima, ali zna se, dakle, kada smo svako od nas ko je dizao kredit, dizao je kredit suštinski u evrima. Kad ste uplatili tamo iznos preko računa, jeste vi uplatili u švajcarskom franku ili evrima? Slušajte, ja sam uplatila... Ne, ja sam uplatila u dinarima, ali isto tako sam i doplaćivala kursnu razliku da bi mogli da... da bi investitor mogao da kupi evre od onoga što mu je uplaćeno, pošto mu je uplaćeno po srednjem... Mogli bismo dugo da razgovaramo sada o tome, ali to je jedna vrsta manipulacija sada. A ko tu koga manipuliš? Ali znate da svaki put kada pravimo neki novi kredit, imamo i nove troškove. Šta je sa tim troškovima? Dakle, kada bi se pravila konverzija iz švajcaraca u evre, po ta prva dva modela... Dakle, banke neće naplaćivati bilo kakve troškove. A ko tu koga manipuliš? Dakle, nije nama ključni problem sada čak ni ovaj kurs koji je skočio, ni kamate. Preporuka Narodne banke je da se svi odreknu dodatnih naplata troškova. Da li vaše preporuke neko sluša? Potpuno razumemo mi da neko ima problem u plaćanju svojih obaveza. Ali s druge strane, pa i banka ima problem. A to su vlasnici tih banaka. Građani imaju pogrešnu predstavu o tome šta je banka. Banku vide kao zgradu i one ljude koji sede na šalteri na tamo. Banka to su klijenti, to su deponenti. To su vlasnici. I šta će sutra oni vlasnici tih banaka da kažu kad im se stalno smanjuje zarada? A evo kako to iznosi, izgleda. Dobro, to mi baš nije potreslo. Prošle godine, recimo 2013. banke su imali gubitak. Šta ćemo sa tim bankama? Pa oni koji su uložili 4,5 milijarde evra ovde i došli iz inostranstva da plasiraju bankarski sistem. Pa su oni došli iz altruizma. A nemaju mogućnost zarade. Ali to je jedna vrsta manipulacija sada. A ko tu koga manipuliš?